Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ako pobedimo u sebi egoizam, pobedit ćemo i smrt. I znamo da jedino što smo svakome dužni jeste ljubav, izreka je svetog Isaka Sirina. Poštovani gledalci, dobrodošli u novi ritam grada. U večerašnjoj emisiji govorimo o sapunima, muzici, mozaiku i ukrasima za tortu. Vreme je za novi ritam. Gledate Ritam grada. Zabavni trio. Mirisni, prirodni, zdravi. Slaganje prirodnog kamena. Umetnost pravljenja cvetova. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje, za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Ćirle i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Iz Kovačice mi, poštovani gledalci, dolazi zanimljiv Hot Music Band, broj 3 člana. Nešto kasnije ćemo ih i upoznati. Predstaviti za početak vokal i klavijaturista Jaroslav Glažik. Dobro mi došao. Jeste dobro putovali? Jesmo. Koliko ima do Kovačice, do Beograda? Po nekih 50 km. I odavde 30, znači pa, 80 km. Evo izvoli, možeš ovde sesti. Hvala. Rekli smo tri člana benda, da pomenemo i ostale drugare. Da, to su Pavel Straka, svira gitaru, i Jaroslav Nemček, violinu. Malo neobično da bend ima. Pa dobro. I pošto. Violinu, doduše u slovičkom narodnoj muzici je violina nezaobilazan instrument. Pa pošto sviramo i slovačku narodnu i srpsku narodnu i zabavnu, tako da smo probali neke instrumente da ukomponujemo, da možemo da pokrijemo sve žanrove. Muzike. Dobro, znači rade se svirke, ali se rade i diskoteke i pa sve što je potrebno. Pa da, u principu sva štarimo, koji dosta bendova na tržištu sad, tako da. Ali kad se ukuca na YouTube-u Hot Music Band, ima dosta snimaka, nekako ste se potrudili da gledalci mogu i da pogledaju i da saslušaju pa, nešto o vama. Pa prošle godine smo napravili jedan spot koji smo napravili za jednu pesmu što je bila napisana još pre, ali studijski smo odradili, znači, snimak i posle smo pravili spot, tako da to nam je prvi spot i planiramo još normalno da odradimo tih snimaka, ali ima dosta snimaka što je na YouTube-u napravljeno tako montirano u kućnoj atmosferi. Dobro, od malena, tačnije od 7 godine. Pa da. Pevaš, a prvu pesmu si snimio sa 17,5 godine. Da, tako je bilo. To je bilo na prvom festivalu u Kovačici. Bilo je slovački zabavne pesme. Pisali, sasvim slučajno napisao neku pesmu i to je to. Tu smo počeli da komponujemo to. Tako da ima sad dosta već materijala našeg. Dobro, napisao si par pesama za decu. Da, da. Ima par pesama za decu, jedna je čak i u udžbeniku na slovačkom jeziku, tako da, eto, tako radimo. Evo, da mi pozovemo dva naša drugara, da nam se pridruže, pa da mi malo zapevamo. Može, kako da ne. Evo godina, otkako sam sam bez tebe ja. Kafana mi sudba po
ostala. Svaka moja noć je bez sana, tako da te ne volim, kako sebi da oprostim. Odlazi, idi sve zaboravi, jer me nisi nikada, nikad stvarno volela, jer me nisi nikada, nikad stvarno volela. Ne, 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 ne mogu više da brojim, u srcu padaju kiše, lažnih se ljubavi bojim. Ne, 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 ne mogu više pijane noći da brojim, u srcu padaju kiše, lažnih se ljubavi bojim. Želiš da vidiš oči moje, a ja o tome neću brinuti, jer neću više vole oči tvoje. Dao sam ti svoju ljubav ja i sve što sam u životu imao. Samo sam lažima plaćen bivao, zato što sam te ludo voleo. Dao sam ti svoju ljubav ja i sve što sam u životu imao. A samo sam lažima plaćen bivao, zato što sam te ludo voleo. Zanimljivi su ti snimci na YouTube-u, zaista ih puno ima i posećeni su. Da, pa dosta sviramo po Vojvodini, tu slovačkim selima, tako da ima ljudi koji nam dosta znaju i prate taj rat na internetu. Jer znate sve te slovačke pesme, njih puno ima, evo i kod nas u arhivi jako puno ima slovačkih pesama, kada su želji i pozdravi. Ili ima neka pesma koju ne znate pa morate da je saznate da biste radili? Pa da, ima. Ima i novih pesama, ima i nekih starih pesama što se vade iz nekih knjiga tako starih, pa se to malo modernizuje, ovo neki novi aranžman i tako. Kako je u Kovačici? Nisam dugo bio.
Kako provodite slobodno vreme kada ne svirate, ne pevate, odmarate, spavate? Pa, spavamo relativno, ali i radimo još poslove, svaki pored ima neki svoj poslove. Znači, ne može samo od muzike da se živi? Pa, možda na ovom nivou što mi radimo još i ne može. Jel po potrebi ima i pevačica, ako zahtevaju, ili ste samo vas trojica, to je to? Pa, u standardnom sastavu samo nas trojica, pa po potrebi mogli bi da otpratimo nekog pevača. Nastupali ste i na festivalima. Da. Evo sad koro je bilo. Da. Osvojili ste i lepu nagradu. Da. Bili smo u Petrovčiću, osvojili smo drugo mesto za kompoziciju, tako da lepo nam bilo tamo. Kako se pravi ta pesma za festival? Ona se malo razlikuje od ovih ostalih slovačkih pesama? Pa dobro, ja sam radio i kod nas u Kovačici, bili su i zabavnih srpskih pesama na srpskom jeziku. Tako da nije mi to strano da radim. Jedino možda malo bilo čudno što sam radio u narodnom nekom fazonu, ali eto da se oprobam i u tom žanru. Lepo, želim ti puno uspeha i tebi i tvojim drugarima. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. Sve najbolje i dođite mi opet da uveseljavamo. Hvala vam puno. Naše gledalce. Už povesli, že koniec je, že sa láska skončila. Už teraz som uvidel aj sám, koľko si ma ľúbila. Veď očiča tvoje zrádzajú, že ma už viac neľúbiš. Tie oči tvoje inak žiarili, keď mi lásku sľúbili. Už ma nehuš, idem sám, niekam svetom širokým. Nech sa už viac nepýtam, či ma ešte ľúbiš ty. Už ma nehuš, idem sám, niekam svetom širokým. Nech sa už viac nepýtam, či ma ešte ľúbiš ty. Na teba spomína. Prečo ťa ja v mojom srdci stále nosieva? Keď už viacej nie si moja, nerema láska tvoja, neviem, či ty na mňa spomínaš. Keď už viacej nie si moja, nerema láska tvoja, neviem, či ty na mňa Si stále v mojej hlave, i keď viac neľúbiš ma. Nesvieti ani slovo povedať, ani viac ľúbiť sa.
obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. 2,5 godine bavi se proizvodnjom sapuna, odnedavno član grupe Hemija sapuni koja broji 3200 članova. Razmenjuju recepte, informacije, diplomiran je ekonomista, a bavi se veterinom te veterinarskim lekovima. Znači ekonomista, a bavi se sapunima, Jasmina Urmazović-Ilić. Kome želimo dobrodošlicu. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Kako ste? Evo, dobro je. Kako to, veterina, sapuni, jel to pa može? Pa prosto može, naravno. Nije povezano direktno, ali dosta ima i zajedničkih stvari koje se mogu i koristiti u proizvodnji sapuna, a da opet budu dovoljno prirodne da se uklapaju u ovaj koncept. Evo, izvolite, sedite. Hvala. Dolazite mi iz Beograda. Tako je. I ovdje imamo svašta nešto ste mi doneli. Pričat ćemo o svemu tome, ali pre svega mi recite da postoji topli i hladni proces. Tako izrade je. Sapuna. U prirodnoj, odnosno domaćoj, da kažem, ili ručnoj izradi sapuna postoje ta dva procesa, a to je hladni i topli. U čemu se razlikuje? Znači, prvi deo samog procesa je prilično identičan za obe vrste, s tim što hladni se završava emulgacijom, odnosno mešanjem natrijum hidroksida, odnosno kaustične sode i masnoća koja se upotrebljavaju. A topli proces se nastavlja dalje u smislu kuvanja. Tako su naše bake, recimo, proizvodile sapun. Sećate se od ostataka masnoća za vreme, na primjer, svinjokolja, pa su ukuvavale te masnoće da bi dobile onaj peraći domaći sapun. E tako i u ovom toplom procesu, prosto onaj hladni proces koji se u jednom momentu završio, nastavlja se kuvanje do momenta kad on gelira i podrazumeva momentalno, da kažem, upotrebu nakon toga. Potrebno je samo par dana da se prosto osuši i da voda ispari. Ja volim ti džez, pretpostavljam, pa onda malo su tu i džez zapuni kao džez. Pa kao džez. Daju vam neki mir, a opet unose neku vedrinu, neku radost. Ovo je jako lep hobi, pa je prosto bilo od Jasmina, pa onda džez i onda se i preko muzike to nadovezalo na tu vedrinu. I da vam kažem, kada nam kod kuće ostanu ti pačići sapuna, da. Jel možemo nešto da uradimo sa tim, da recimo sami sebi napravimo nešto? Pa da vam kažem, pačići sapuna koristim i ja u kući, međutim mogu se oni izrendati prosto i ubaciti, na primjer, evo ja u sopstvenom domaćinstvu koristim deterđent za veš koji je na bazi sode za pranje i upravo tog izrendanog sapuna koji, verujte, fenomenalan i za skidanje fleka. Tako da to sjajno funkcioniše. Eto, na primjer, nikada ne dolazite u situaciju da nešto bacite. Uvek postoji mogućnost da se to dalje reciklira, uslovno rečeno. Dobro, to koristimo za veš, to ne koristimo za ruke i lice ili može i za ne, ruke? Može. Pazite, sam sapun koji ostane, da kažem, ti parčići, naravno može za kupanje i za ruke, ali s druge strane, ukoliko ubacite prosto u taj miks za deterđent za veš, onda ga ne koristite za ruke, nego prosto za mašinu za veš. Evo da napomenemo, vi ste malo pre to rekli, životinska i biljna masnoća. Tako je. U posljednje vreme dolazi dosta i do razmišljanja šta je bolje. Nije stvar šta je bolje. Znači, ukoliko mene lično pitate, životinske masnoće su fenomenalne za kožu. Znači, prosto je mnogo više neguju nego biljne, mada možda i grešim. Biljne uopšte nisu tako loše. Šta podrazumeva biljne masnoće? Znači, tu ulaze palma, kokos, ricinus, maslina, to su neka najčešća ulja koja se podrazumevaju u smislu biljnog porekla, a u smislu životinskog porekla najčešće na ovim prostorima koristimo goveđi loj i svinjsku mast. Naravno, vi možete naći i zečju mast ili loj, kako se to već zove, možete koristiti čak i kokošju mast, međutim, na našim prostorima malo manje te ostale medveđu. Znači svega dosta se koristi. Međutim, na našim prostorima najčešće je to loj i mast. Ovo je samo jedan deo programa. Tako je. Kojeg vi imate, gledalcima savjetujemo da podsjete vašu Facebook stranicu, ili tako? Jeste, Jazz Up Sapuni. Ovo je malo za kupanje, ili tako? Pa, ja pokušavam. Evo ga. Malo treba.
Odlično. Sve u studiju miriše, sve ste nam zamirisali. Ovo je fantastično. Drago mi. To su soli koje se dodaju u kadu praktično za kupanje, mada se mogu koristiti i direktno na kožu u smislu pilinga. Naravno, tu je kombinacija Epsom i himalajske soli. Epsom so je ta koja daje magnezijum transdermalnim putem, znači kroz kožu, jer koža je naš najveći praktično organ i pijenje, da kažem, oprostite, magnezijuma nekako nije dovoljno efikasno, dok je transdermalna aplikacija magnezijuma koja nam služi i za mišiće i za prosto i mnoge metaboličke procese, sjajna za upotrebu upravo takvih soli. Znači, kupanje uz takvu so još pritom i miriše i blago oboji boju. Samo da dodate još latice ruža i fantastično romantični. Gde možemo da kupimo sve vaše proizvode? Gde možemo da posjetimo Facebook stranicu? Na Facebook stranici je najlakše online prosto naručiti. Za sada je samo tako? Za sada je tako, da. Jel planirate neku prodavnicu u gradu? Da, planiramo kasnije, ali o tom potom kada se to, što kažu, zaokruži cela priča. U sapune postoji uverenje o zdravstvenoj ispravnosti od Zavoda za zaštitu zdravlja Vojvodine i Novi Sad. Tako je. Urađeno je tamo zdravstvena ispravnost po pravilniku koji je sada važeći. To bi se vaše kolege trebalo da imaju ili tako? Ako nekad nešto hoćemo da kupamo, tražimo i tako reći neki certifikat, odnosno uverenje. Naravno, da budu sigurni da je to sve kako treba, da je prosto i alkalna, odnosno kisela vrednost, pH vrednost na zadovoljavajućem nivou, što Zavod za zaštitu zdravlja svakako ispita. I ispita naravno slobodne alkalije koje su isto jako, jako bitne. Pomenuli smo znači da pravite soli, to je himalajska, himalajska i Epsom so. Himalajska je u podnožju Himalaja iz nekih rudnika soli. Kaže se da ima 84 minerala koji se jako lepo apsorbuju u naše telo, prosto preko kože. Tako da je, jako kažu, zdrava. Tu su još i pilinzi, ili tako, buteri, kreme, melemi. A šta se najviše traži? Pretpostavljam da su vaši kupci najviše, pretpostavljam, žene. U većini slučajeva da, najviše se traže kreme i u posljednje vreme melemi, upravo koji se odnose na ekcem i za vene, recimo, ili za tvrde pete. Tako da su to neki ovi melemi koji se jako... Isto je so, da. Ovo je scrub, taj peeling. Ovo su bombice koje se isto stavljaju u kadu, koje isto jako lepo mirišu. Naravno, možete da otvorite, mada ne garantujem šta će se desiti kada otvorite. koje onako prave efekat šampanjca praktično u vodi kad se stave i koje se mogu koristiti recimo za namakanje stopala pred pedikir. Radili ste i donacije, pomagali ste. Jesmo, to je bilo jako slatko. Organizovali smo se u grupi Hemija Sapuna da uradimo donaciju svratištu za decu u Beogradu. Tako da je svako od nas proizvođača, da kažem, uradio određenu količinu sapuna koju je mogao i koju je mogao prosto da donira. Nije bilo propisano moraš kilogram ili moraš dva sapuna. Znači, jer to su jako slatka dečica koja prosto nemaju staranja, nemaju čak ni prostor gde mogu da spavaju. Znači, oni tu svrate, imaju organizovane radionice, imaju hranu, znači možda i čak i lekarsku negu. Verujem da za to nisam sigurna, ali verujem da imaju i lekarsku negu, tako da, ali mnogo su slatki i kad smo im tako dali donaciju, dobila sam ovakvu jednu zahvalnicu, svi mi koji smo radili donaciju. To su deca iz svratišta. Jeste. A što nam preporučujete, da probamo ili svako za sebe, tako je, jer prosto zavisi. Sapuni su stvar, znate kako, vi imate industrijske sapune koji nekome prijaju. Međutim, ima dosta ljudi kojima ne prijaju, čija je koža prosto osetljiva i koja se suši od industrijskih sapuna. U tom slučaju, ovi ručno izrađeni sapuni su daleko, daleko blažih formulacija i na koži su jako blagi i naravno mirišu. Pazite, može se
A kolika je cena, recimo? Jeste vi povoljniji u odnosu na, na? Kupovne sapune? Te ne može se tako reći. Ne. Pazite, vi na pijaci možete... Skupi. Tako je. Vi na pijaci možete... Iz razloga naći... što je sve domaće i prirodno. Tako je, tako je. Vi na pijaci možete naći 3 za 100. To nije ovaj, ekonomska cena sapuna i verujem da u kvalitetu je ovaj, velika razlika. Da, malo smo skuplji ipak, ovaj, sad ne bih prosto izbog kolegijalnosti ovaj, da kažem cenu, saznaće svako koga ovaj, zanima na Facebook stranici, ali prosto ne može kvalitet kupovnog industrijskog sapuna da se poredi sa domaćim. Možete li da to živite od svog rada? Ne, ovo je ipak hobi koji se radi isključivo iz ljubavi i prosto ne industrializuje se i ne omasovljuje se. Pazite, možda neko i može. Ja lično nisam to dovela do tog nivoa da mogu da... Što znači da nećete? Ne, znači da neću, upravo jer... A kažite mi, jel trebate nešto novo možda, jel očekujete, jel planirate neki novi proizvod? Pa evo, upravo sam pre neki dan uradila, ovo je inače osveživač za auto. Naprimjer, znate onaj gel u teglicama što možete naravno kupiti na svakoj pumpi? Evo, to je jedan takav. To je jedan od novih proizvoda. Tako je, evo. I on stoji, mada je iskreno mnogo bolji zimi nego leti. Leti zbog visokih temperatura, prosto sve se topi. A ovo, evo, pomirišite, on je menta i limun. Divno, divno. Ja sam hvala što ste bili moja gošća. Hvala vam lepo. Naše emisije vas pozdravljaju. Najljepše, hvala. Želim vam puno uspeha. Hvala. Dođite puno mi opet za sve informacije. Sa zadovoljstvom. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Tako. I naravno nešto poruče za sebe. Neka izvole. Sve najbolje. Biće mi drago. Hvala. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pazove. Diplomirala je na Akademiji Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konzervaciju u klasi profesora Zorana Mihajlovića na katedri Mozaik, moja i vaša gošća Ljiljana Rivić. Dobro mi došli, dolazite mi iz Dobar Beograda. Dan. Kako ste? Poštovanje, dobro, kako ste vi? Dobro smo, radimo. Drago mi je što ste moja gošća. Mozaik predstavlja slaganje prirodnog kamena. Tako jest, kažu. Jest, između ostalog, ne samo prirodnog kamena, već i staklene paste. I to je jedna, da kažem, od najstarijih drevnih tehnika u slikarstvu, pošto ona potpada pod slikarsku tehniku. Također zove i carska tehnika, jer je ovaj jedna od najtežih umetničkih tehnika. I kažu kako su, ima jedna divna priča kako su, kako su nastali persijski tepisi. Kaže, kada ljudi više u palatama nisu imali novca da postavljaju mozaike podne i zidne, u ovom slučaju podne, onda su, onda su počeli da prave tepih. Izvolite, da... sedite, hvala. Ovdje ste mi nešto zaista lepo i doneli, kamenčiće, a ovo je i vaš rad. Pretpostavljam, odnosno i znam da dugo i mukotrpno sve to treba da se radi. Pa jeste, mozaik je jedna od tehnika koja iziskuje mnogo više vremena dok se stvara u odnosu na slikanje, jer nemate ništa od gotovog materijala, pripremate materijal, što znači obradu kamena koja ni malo nije laka i koja iziskuje jako puno vremena, i tek onda kada obradite taj čitav materijal možete da pristupite samom radu i ređanju. I sama tehnika, kažem, iziskuje mnogo više vremena i onda su u grani umetnosti ljudi, ima nas mnogo malo koji radimo u stvari mozaike. Jeste vi inače onda staloženi, strpljivi, spašeni ili baš i ne, jel morate biti, pa, nema vam druge? Pa kako da vam kažem, mozaik donosi jedan vrlo lep mir i jednu duhovnost. Ako se bavite sakralnim mozaikom kao što se ja bavim, onda on vuče i tu duhovnost negde sa sobom i molitvu, tako da to negde prati jedno drugo. Ovdje ste mi doneli upravo te kamenčiće. Jesam, donosi. Sami ih obrađujete, tako da oni moraju da budu sitni da bismo dobili ovako. Naravno, što se tiče prirodnog kamena, ja to kupujem na stovarištima u velikim tablama, to jest lastrama, i onda na mašinama sečem, onda na čekiću nakovanju obrađujem i na kraju koristim baš ova klešta koja su specijalna za mozaik, da bi dobila željeni oblik koji mi je potreban za taj niz i tok u mozaiku. Bojite kamen ili već je on obojen? Ovdje kamen je, što se tiče prirodnog, ono što nađete, što je prirodno, ništa se ne boji.
A ovo je staklena pasta venecijanska koja se koristi još u 4. veka i postoji 15.000 nijansi koje se koristi prosto za dopunjavanje te neke palete kada ne nađete u prirodnoj boji kamena, onda se nadopunjuje sa staklenom pastom. Može također da se radi i skroz mozaici te staklene paste, ali ja više volim kombinaciju prirodnog kamena i staklenog. Koliko vam je trebalo, recimo, da uradite? Pa sad kako, sve, kako da vam kažem, vremenski, što je sitniji mozaik treba više vremena, što iziskuje i težu obradu kamena i sve to, tako da ne mogu da vam kažem, za mjesec dana mogu da uradim jedan mozaik ili za 15 dana, nego to prosto od motiva zavisi koliko vam vremena treba za... Da li radite po poručbini? Da, radim po poručbini, radim za crkve, tako da... Pripremam neke izložbe sada trenutno samostalne i u hramu sam sada trenutno, u hramu sam u stvari već 2 godine, imam ekipu koju vodim i radimo trenutno na projektu kripti hrama Svetog Save, izvodimo mozaike. Hoće li napokon biti završen? Pa za naše, ja mislim, generacije, neće. Ne znam, možda, ali... Ima toliko toga još da se uradi. Jako puno. Tamo je predviđeno 15.000 kvadratnih metara mozaika, tako da su to baš velike površine koje treba, treba ukrasiti mozaikom i to traje. To je jedan dugotrajan proces. Uglavnom su duhovne teme, evo i ovdje ih vidimo, Bogorodice, manastiri, ali radite i podove. Da, da, radim i podove. Radila sam projekte u crkvi, Ruskoj crkvi, podvorje Moskovske patrijaršije ovdje u Beogradu, veliki podni mozaik. Radila sam pod u parohijskom domu Hrama Svetog Save, još nekim privatnim objektima. Tako da i to također radim. Je li ovaj način rada se od uvek ovako radilo ili se nešto modernizuje ili nešto pa bude novo? Pa samo se koriste neki savremeniji materijali za, na primjer, za izlivanje. Ovo ovdje što vidimo, to je tehnika voštane paste. To je srednjovekovna tehnika koju se nekad koristila u manastirima. Tamo su monasi uglavnom radili za svoje lične molitvene potrebe te mozaičke ikone. Postoji ta čuvena ikona Bogorodice od Igitrije sa kojom se upokojio Sveti Simeon i koja je na Svetoj gori i ona je upravo rađena u toj tehnici voštane paste. Što to podrazumeva? Da se mozaik radi na drvenom nosaču koji ima voštanu podlogu sa jednom smolom koja se zove kalafonijom i svaki modul, to je kamenčić, se zagreva i utiskuje se u tu voštanu pastu. I ovo su mozaici koji mogu samo se koristiti u unutrašnjim prostorijama, nisu za vanjsku, za spolje, upravo zbog te tehnologije voštane paste koja ne može da izdrži visoke temperature. I onda su se koristili uglavnom na ikonostasima, u crkvama. Zanimljive su i te kocke koje se meni dopadaju. Gledalci će imati prilike da ih pogledaju. Odakle inspiracija za tako nešto? To je izložba koja je sad bila u januaru u Kulturnom centru Novog Sada, moja samostalna izložba, Svet od izmišljene jave. To je jedan svet koji ja nosim u sebi od detinjstva, što se kaže, svako nosi neki svoj svet. Ja sam prošle godine u galeriji Singidunum u Beogradu imala tu prvu izložbu tog mog sveta od izmišljene jave i naišla sam na jako dobar odaziv posetilaca i onda sam rešila malo da prikažem taj svet koji nosim u sebi, jer dugo godina je onako bio u meni i ona, ohrabrila sam se da ga dam da se vidi u javnosti i to su jedne primorske kućice, jedan neki potpuno drugačiji život, kućica na mesecu, kućice na mesečini, tako da je to jedna vrlo razigrana tematika koja će onako nastaviti dalje da se razvije. Svaki ovaj kamenčić mora da nađe negde svoje mesto. Da. Tako vi ga oblikujete ukoliko naravno, ne odgovara, ali ako ste namerili da on tu negde bude, vi ga oblikujete. Naravno. Dajte, molim vas, pincetom uzmite da vidimo kako vi to radite. Evo, na primjer, imate taj kamenčić, dobro, on je možda malo duži, ali tako vi ga onda... Jeste. I onda samo koristite dakle ta klešta i oblikujete i pravite oblik koji vama potreban. Da li će to biti trouglići, da li će to biti kvadrati
ili pravougaonici. To je ta staklena pasta. Ili možda kamen, malo veći kao ovaj, tako zavisno zašto ste planili da, da ga potrebite. Kamen se malo teže obrađuju u odnosu na staklenu pastu, ali se... Ali volite više sa staklom ili s kamenom? Sa kamenom, da. Kamen mi je omiljen, jer prosto imate veći kontakt sa prirodom koristit ćete prirodne materijale. Kako to možemo da kupimo, recimo, jedno ovako, ovaj vaš mozaik? Možemo da posjetimo Facebook stranicu vašu, ili? Da, možete da me kontaktirate i onda da se dogovorimo o nekoj poručbi. Možemo nešto poručimo, ne moraju biti duhovni elementi, možemo nešto što se nama dopadne. Da. Šta ste ostavili kod kuće ili mislim gdje ste trenutno nešto radite? Radim trenutno, u hramu? Da, u hramu sam trenutno i kući u ateljevu, to jest neke porudžbine koje radim. Ljiljana, hvala pošto ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljuju. Hvala. Izaberite nešto od sapuna, pretpostavljam da ćete biti neka kupka. Pa evo, uzet ću ovo. Dobro. Hvala vam lepo, budite vredni, inspirativni. A naši gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu i nešto ovako lepo izaberu i za sebe. Hvala vam na lepim rečima. Dobar dan, ovo je Ritam Pazove, ja sam Ljubica Gojgić. Ove srede postavljam vam pitanje, da li ste se umorili od Branka Petrovića i da li je vreme da vođenje ove emisije preuzme neko drugi, na primer ja? Ako niste znali, poštovani gledovci, cvetovi na tortama su jestivi, ako ih volite, izgledaju tako originalno, kao pravi. Moja vaša gošća Danijela Ristić iz Nove Pazove. Danijela, dobro mi došli. Ovo je vaših, evo izvolite tu, stanite, ovo je vaših ruku delo. Da. Zaista kao prava kala. Pa, trudimo se da izvučemo što tanje latice, da bi to bilo uverljivo, da bude kao prirodni cvetovi. Obično me pitaju jesi to jede, kažu sve se desim žice. U principu je sve jestivo, znači to je gum paste koja je na bazi šećera. I ona je, znate sam da je šećer koncentrat, znači može dugo da traje. Znači, pa baš ne bi trebali da izbjegavamo šećer, ne u velike količine, izvolite, sedite. Evo ovdje ste mi donijeli još toliko originalnih cvetova. Pa da. Jel ovo možemo, kako možemo uopšte da dođemo do vas? Jeste u Novoj Pazovi ili pa tako? Pa da, u Novoj Pazovi, a inače preko Facebook profila Dami cvetovi. Znači, tamo su i dosadašnji radovi, znači ima tu raznih još cvetova. Obično mušterija koja želi da poruči nešto, neke izraze želju, a imala sam mušterije koje prosto kažu vi to znate, torta je tog formata, meni treba eto da to izgleda pristojno i onda ja tako dam sebi na maštu i to mi je nekako najslađe da radim. Sve je počelo sa Ljiljanima, da. Torta za vašu sestru koju ste ukrasili. Da, htjela sam da iznenadim da ja da napravim, pošto ja radim inače i torte, ali samo za prijatelje i rodbinu i tako je to za sestrino venčanje sam htjela da iznenadim. Međutim, kupila sam Ljiljane, ali nisu mi se nešto posebno svidjeli i onda sam ja odlučila da ja uradim da to bude vjerodostojno prirodno. Originalnije. Da bude originalnije, da bude baš onako kako, i sa nijansama i kako ja želim. I tako je to krenulo. Prosto počela sam da nabavljam polako alat, jedan po jedan, da preko Facebook tih profila raznih, da saznaje ko prodaje što alat, što materijal, jer za to vam je potrebno pored paste i žica koja se koristi za ove latice. Žice imate raznih debljina, zavisno da li za koju laticu, za koji cvet. Svaki cvet ima svoju žicu. Ešljete, putem pošte pokušavali ste, međutim, to se malo i polomi. Pa da, to je malo nezgodno, zato gledam da uvijek radim znači, u području opštine Stara Pazova i Beograd, to mogu lično da, možete i odneti, da transportuju. Pokušala sam uvršati, sam slala jednog poručbina, pa nije nešto veliko bilo oštećenje, ali opet ipak postoje oštećenja. Za figurice, pošto radim i figurice za dječje torte, i, one su malo drugačije, one ne iziskuju toliko baš... nisu toliko osjetljive, dok latice, vidite, same su tanke i osjetljive, krhke su i onda baš treba da se pazi na njih. Pa je ovo je originalno, i što se boje tiče i pa da, samog sad, cveta. Da, pa tu su dominantne u principu, to mislim, pored
nekog talenta, da kažem, nekog smisla za umetnost, treba i imati adekvatno boje i alat. Bez alata, naravno, ne može ništa se uradi. Da bi se, znači, tu su te boje, koje, ove su recimo boje za senčenje, a ove su za bojanje mase. Tako da, Pa, verovatno da vašim kupcima, odnosno mušterijama, bude i žao da se to... Pa, to je toliko verodostojno izgleda, originalno. Dešava se često da sačuvaju. Da sledeću tortu. Da sačuvaju ili da im bude jednostavno kao ukras negde na nekim, ne znam, delovima namještaja. Tako da ima, ali deca ne mogu da odole. Deca jedva dočekaju, pogotovo kad su svadbene torte, pa kad ima malo više tih cveta. To je znači otimanje, ko će da uzme, ko će da dođe pre torti. Ali... Evo ovdje imamo i alat. Znači, da. Vi kao moja pređašnja gošća imate i četkicu, imate i... Pa da, četkice služe za senčenje. Znači, kad je već cvet formiran, kad se dobiju znači, željene latice, da li je pitanju, ja radim i orhideje, tu ima i ovih običnih manjih cvetova, kao recimo onda cvetnih aranžmana. Ovo je manji jedan cvetni aranžmančić, mada zna i biti veliki. Znači, zavisi od mušterije koja poručuje cvet, oni obično znaju već, pogotovo žene koje rade torte po poručbini, otprilike već znaju šta. I onda i kad to i poruče. Dobiju, da. A i su muštari malo neodlučne, pa ne znaju šta bi, kako bi ima, poručila ima, ali, da mi pomognete. Ali obično, kažem, oni daju, baš sam imala nedavno mušteriju, jako divnu jednu gospođu, koja je napravila tortu, koja se ne bavi tortama, ali su išli na neku proslavu i htjela je tu svoju tortu da ukrasi, da ne daje nekome ko se bavi ukrašavanjem. I ona je meni objasnila koja je torta, koje dimenzije i da po svojom nekom volji da ja uradim. Onda sam ja se dosjetila, vidim da svi vole većinom te ljiljane i napravila veliki jedan cvetni aranžman i žena je bila oduševljena. Prosto kaže, eto, dobro što sam ti rekla da ti imaš da tebi prepustim na mašti, jer ja prosto ne bilo ni znala da objasnim. Većinom su ljiljani, većinom su ljiljani, koji ljiljani su još setovi? Kale, orhideje su jako lepe, zaboravila sam da ponesem bar jednu orhideju. I ovi obični mali cvetići koji se koriste u kombinaciji najčešće za te aranžmane. Da mi cvetovi putem Facebook stranice, mogu da vas posete. Da. Kakve su cene, jel se prilagođavate? Pa cene u zavisnosti, znači, pošto recimo ljiljan je malo veći od ovoga. Znači ako zavisi... je cvet veći, malo i da. Cena pa, veća. Naravno, više se ulaže mase, normalno materijala, tako da to i koriguje najviše i broj količinski i da li je nešto hitno, ako je hitno, naravno moramo onda, jer ovo ipak treba proces, treba mu vremena, znači da se suši, jer ja radim to etapno. Znači, uradim prvo tučak i to da se osuši, da bi ja mogla naknadno da radim latice i da sastavljam jel, a za to treba vrijeme da se osuši. Dobro, tu ste u Novi Pazovi, gledaoci mogu da vas posete. Naravno. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala i vama. Želim puno uspeha, veoma ste kreativni i originalni. I pa, svako ko bi hteo da ukrasi svoju tortu. Naravno, pa čak i ko se ne bavi tortama, znači ako dobro pravi torte, meni je to bila jedna od ciljnih grupa da ljudi, žena koje prave znači, svoje torte i vole, ali prosto ne znaju da ukrasi ili nemaju vremena, jer ko pravi torte ne može da pravi i ukrase. I onda eto, šansa, prilika da oni urade svoju tortu omiljenu, a da ukrase sa cvetovima, cvetnim aranžmanima. Po volji. Hvala lepo. Hvala i vama što ste me pozvali. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Ćirila i Metodija 26 310 052
i 063-82-11594. Čovjekov život može biti kratak, ali trag od života može dugo trajati, rekla je Isidora Sekulić. Nadam se, poštovani gledalci, da vam je bilo prijatno u proteklih 50-ak minuta. Vašoj pažnji preporučujem knjige Danijela Trkulja Uhvati zeleni talas i Milana Pejčevića Srce u snegu. Gledamo se sljedeće srede u isto vrijeme u 18 časova. Do tada, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.